Na početku bih istakao jednu ključnu sistemsku promenu, novu informacionu platformu za nadzor nad radom javnih preduzeća, koju je tokom prethodnih godina Ministarstvo privrede razvilo uz podršku švajcarske vlade u okviru projekta RELOF 2. Informacionom platformom i prelaskom na elektronski sistem izveštavanja prati se opredeljenje vlade Republike Srbije u oblasti digitalizacije i informacione transformacije, a time je uspostavljen digitalni nadzor nad svim jedinicama lokalne samouprave, lokalnim javnim preduzećima, kao i republičkim javnim preduzećima, a sve to u cilju efikasnosti planiranja, izveštavanja i nadzora. Vodeći se dosadašnjom uspešnom saradnjom, Ministarstvo privrede je motivisano namerom da poveća nivo efikasnosti rada u javnim preduzećima, kao i da pruži podršku lokalnim samoupravama kroz saradnju u okviru projekta RELOF 3. Cilj nam je da primenom principa dobrog upravljanja obezbedimo odgovorno ponašanje i poslovanje javnih preduzeća, čime bi svako preduzeće postiglo maksimalan nivo efikasnosti rada, odnosno da privreda i građani budu zadovoljni kvalitetom pruženih usluga na kraju. S tim u vezi ističem da je u Ministarstvu privrede izrađen nacrt zakona o upravljanju privrednim društvima koja su u vlasništvu Republike Srbije, kojim se uređuje sprovođenje vlasničkog upravljanja i unapređenje korporativnog upravljanja u privrednim društvima koja su u vlasništvu Republike Srbije. Novim pravnim okvirom sprovodiće se dalje unapređenje korporativnog upravljanja i to kroz profesionalizaciju organa upravljanja i sistema kontrole rada, kroz uvođenje sistema edukacije i sertifikacije, kao i uvođenje digitalizovane evidencije u oblasti korporativnog upravljanja, a predviđeno je i dalje unapređenje procesa izveštavanja, sistema unutrašnjih kontrola i veća transparentnost u radu. Namera je da se u primjeni novog zakonskog okvira u narednom periodu ovom novom sistemu približi lokalna samouprava, čemu će doprineti i dalja saradnja u okviru našeg projekta s ciljem podrške lokalnim samoupravama u primjeni principa dobrog upravljanja i jačanja upravljačke odgovornosti.